Raške, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Jesi dobro, kako si? Dobro je, dobro je. Guramo sve kako treba. Pre neki dan smo se sreli u Pirotu. Boga mi, izgledaš kao dečko. Viša kilograma ne postoji. Čuvaš decu, suprugu, pravi domaćin. Hvala večno, hvala. Međutim, život ide dalje. Krenula su takmičenja. I ja te zovem da mi prvo kažeš gde ste bili, šta ste radili, kako ste prošli, šta sledi dalje. Ajmo, idemo redom. Pa, evo, prvo da kažem da ćemo i naredne sezone nastupati pod imenom Pirot. Desile su se promene u ekipi. Bogdan Dragović i Nikola Vuković više nisu sa nama, otišli su u Kinu da igraju. Tako da smo bili primorani da dovedemo dva nova igrača i posle dugo traženja i razmišljanja stupili smo u kontakt sa Duletom Filipovićem, koji je inače košarkaškog kluba Pirot, i Aleksandrom Nikolićem, on je košarkaš Smederevske Palanke. Tako da to su ta dva igrača koja smo pažljivo izabrali i da bi nadomestili ta upražnjena mesta koja su nam u ekipi. Da se malo našalim, ti polako osvajaš ekipu da bude Pirotska. Dva Pirotska zeta već. Morat ćemo još nekoga da prevarimo. Tako, pa dobro, polako idemo. Naravno, ono, drago mi je da se dešava eto, da je Dule, tako reći, Piroćanac. I on sada u sastavu Pirota. I neka budućnost, da kažem, ono što je bio plan, da napravimo jedan brend od kluba, gde će mladi Piroćanci, dečaci koji eto, ne pronađu svoj neki put u košarci, videti jednu lepu šansu da u basketu možda naprave nešto više. Za ovu igru 3x3 Duleti je dolazi odlično, jer ako mu proradi trojka, odnosno dvojka, bit će dobro. Pa dobro, da. Ima on svoje kvalitete, naravno jedan od najvećih je šut. Mi se uzdamo u taj šut i naravno sve ostalo što on posjeduje. Isto tako i Aleksandar Nikolić je momak koji je, treba da zameni našeg visokog Nikolu Vukovića. Tako da otprilike koncepcija igre i tima ostaje ista, naravno i ciljevi. Tako da početak je sezone, mi se još uvijek igravamo i eto, počelo je prošle nedelje u Sremskoj Mitrovici, gde smo ostvarili treće mesto, što je za mene bilo jedno iznenađenje s obzirom da smo eto, tek dva treninga odradili zajedno. Sve se to nastavilo svojim tokom. Ove subote smo igrali u Kragujevcu. Jedan odličan turnir smo odigrali. 24 ekipe je bilo. Mi smo u finalu izgubili na produžetke. Dobijen basket, tako da zadovoljni smo. Ide sve svojim tokom kako treba. Za sad ekipa, meni iskreno da kažem, stvarno se sviđa kako to deluje. Ali vidjet ćemo polako. Da, dobro, nova ekipa, uigravanje. Vi faktički sad i igrate turnire i uigravate se. Pa da, upravo to. Koristimo početak da se uigramo što bolje za ono što sledi negde tamo sredinom sezone, kako obično to bude. Tako da polako ide sve kako treba. Da smo se uklopili, da su momci stvarno Duleta, znam 100 godina, Sale isto momak iz Vareda, Gaga Bjelica i ja smo tu, tako da to je to. Zadovoljni smo stvarno kako to sve napreduje. Šta narednih dana? Ja znam šta, ali ti kaži. Da, u sredu dolazimo u Pirot, idemo tu do subote, spremat ćemo u Nišu koji nam je bitan, zato što prvo mesto vodi na Challenger u Novi Sad, tako da nam je to neki prioritet za ovaj deo, da kažem, sezone. Bićemo dole, znači sreda, četvrtak, petak, trenirat ćemo, malo ćemo da upozna i Sale grad, Gaga je već bio tu, tako da eto, jedna lepa prilika da se družimo i da malo, kako bi se reklo, ovo team building popravimo. Ti i Dule ćete im biti domaćini pored svih nas. Tako je, naravno. Imaćete sutra, koliko sam razumeo, i prijem kod Vladana? Pa ne znam tačno, treba da se dogovorimo kad, koliko sati, kad, koji dan, ali da, u planu nam je to da idemo i kod Vladana, da popričamo malo o prethodnoj sezoni, o narednoj, tako, o nekim planovima, pa ćemo videti.
Da. Ovo u Nišu će biti veoma interesantno. Moj unuk okuplja studente da navijaju, tako da ćete se u subotu osjećati kao u Pirotu. Eto, i poziva svima koji žive u Nišu, a vole Pirot, da dođu da na centralnom trgu navijaju za vas. Tako je, hvala puno. Ja se nadam da će biti, mislim, Niš je blizu, verovatno ima dosta Piroćanaca, svako ko bude bio, dobrodošao je, sa svima ćemo popričati, nadam se da ćemo imati dobru podršku tamo. Kako da ne, Raške, srećan put za Pirot, dobro nam došli, vidjet ćemo se ako bude prijema, ako ne na treninzima, naravno. Sve najbolje. Hvala puno. Pozdrav, Raške. Šo.